piace, sono l'unica cosa sulla prossima clip. Transradiazione Lea X Jenny Tic Tac. Mi si da možemo krenemo. Polako. Znači davaću ocenu uglavnom. Al neću da pišem nigde. Jebika. Okej, za sad mi se sviđa kako je uvod. Mi se povešljamo. Čestitam like zato što je pre u trendingu. Možemo da nastavimo. Dobar je bit, jako mi se sviđa. Ja sam se slušao tu pesmu. Inače, pesma Kremina, Cigarica. Pesma mi grmi, znači, za sad. Sam ja da sudim spotu. Ne zaboravite ovo što sam rekao. Malo nije jasno. Bićemo stranci, okej. To mi malo nije jasno. Ako neko zna, nek mi napiše u komentarima, zato što mi to novo nije. Idemo dalje. Ok, ovdje Lea vređa nekog tog dečka. Ne pojem što. Ok. Krajevi. To je to ljudi što se tipa ove pesme. Treba da izađe Brawl Stars, tako da vidimo se. Ćao!